Zrenjaninac Milan Piperski će 15. decembra imati svoj 10. profesionalni meč koji će biti organizovan u Zrenjaninskoj kristalnoj dvorani. Jedan od Milanovih navijača na tom meču biće i proslavljeni srpski bokser Tadija Kačer. Milan Piperski je sjajan momak, poznam ga 15 godina, možda i više. Bio je odgovoran svo vreme, sad je posvetio se profesionalnom bokserskom sportu da postigne rezultate koje je on zaslužio. Ja se nadam da će i u ovom meču i u svakom sledećem pobediti i da će doći tamo gde mu je mesto, u svetski vrh. Profesionalni boks je u neku ruku i biznis. Ukoliko bude imao adekvatnu pratnju i podršku, on ima dovoljno godina i dovoljno iskustva da ko dobije pravu šansu treba da iskoristi. Za meč Milana Piperskog vlada veliko interesovanje. Uskoro će početi podela besplatnih ulaznica, a organizatori ističu da se očekuje više od 3000 ljubitelja boksa koji će pokušati da pomognu Milanu da dođe do 10. profesionalne pobede.